U novoj epizodi. Morate objasniti neke stvari. Una je sve izvukla iz konteksta. Sve. Ništa nije onako kao što izgleda. Nije prošla moja patnja, tata. On me isto. Ali je zaboravio da je pola imovine Kanačkih na moje ime. Ti i ja nećemo spavati pod istim krovom i to je tako. Ma dobro, dobro. Samo gde se seliš? Kod one male sigurno ne. Šta je kog đavola radimo ovde? Imali ste malu krizu. Ne sjećam se nikakve krize. Barbara Buha, je li umrla? Ne, probudila se iz kome. Kako je to moguće? Poslednji put te pitam, gde mi je Nada odvela ćerku? Govori! Ada! U pomoć! U pomoć! Ada! Da li vi, Una Medić, dobrovoljno pristajete da stupite u brak sa Olegom Latas? Igra sudbine. Večeras u 20 na prvoj.